Savjet neki za mlade golubare? Pa znate šta, za savjet za mlade golubara uvek bi preporučio da se ne zaleću, da ne uzimaju. Gde sam ja najrigorozniji, što ljudi kada hoće da sklone neke golube, oni daju decu. Nemoj tako da rade, jer gube vreme, gube volju, gube sve. Zašto? Kao ja što počnem od sebe, ja kad sam bio mlad, ja sam počeo da uzimam bele svuda, pa sam se razočaravao u bivu, mnogo sam i kažem i dobri goluba, ali mnogo i loši sam sklonio. Više loših nego dobri, da se razumemo, ali u tom žaru da izvedem, da vidim šta je, međutim, preporučio bi svakom mlađem da uzme od dva golubara golube i da počne da radi s njima. Dok ne završi taj ceo ciklus, znači ne može to za godinu dana sve da se uradi, to da se razumije. To mora da prođe vreme, da on na parenje, ako je upario golube ovako, mora da okrene drugačije, da vidi gde je bolje, gde je pogrešio. Od tih golubova sigurno mora kvalitetni, ako ima on kvalitetni golub, mora da nađe kvalitetnog goluba. Makar, kažem, od 5 pari mora da bude 2 para da hoće golubi da lete. Šta znači da hoće da lete od 7, 8, 9 sati i tako. I pazite... Znači da se daju pravi da se ne bi mladi izgubili iz golubarstva. Na njima budućnost. Kvalitet. Bitan je kvalitet da mu se da u ruke da on počne da radi. Ne onaj kaže, dao sam mu neke golube, nisam jurio niti šta. A što si mu dao kad ne znaš ti šta si? Možemo da pomenemo nekog od mladih ovako ko ti prvi pada na pomoć? Evo da si mu pomogao. Pomogao direktno, evo sad Brzaković Milan, naš ovdje iz Kragujevca, izuzetno mlad golubar, perspektivan koji izuzetno takmičar i ove godine prvak, najuspešniji u društvu. I to je jedno lepo... Ima rezultati za opštinu? Ima sve rezultati, i prvak u društvu, i u opštinima, i u regionu. Znači, ipak je to jedan uspeh, izuzetno, kažem, on je radio s mojim golubom i Mića Savić. Tu se to tako njemu lepo uklopilo da ne mogu da opišem ga. I on je prezado, evo sad smo baš nešto gledali ovih dana, kažem, izuzetno mu lete i kvalitet i dužinu imaju. Inače, veliko interesovanje vjerovatno da pare svoje golube s obojnim. Pa evo, na primjer, prvi koji je došao i koji je uzeo, to se zna, i Žarkova, čuveni rokir Mića, koji je, on kazao, ja sam nanjušio golube na vreme, a vi sad, vama je kasno. On je pario moje tako te bele na obojene i izuzetno mu se pokazalo koji on može i uvek... On je to radio nešto ranije ili... Ovo je mnogo pre jedno... Znači, ranije? Više od 10 godina. On je ubacio te golube, razbio na njegove, izuzetno mu se pokazali, izuzetno mu i leteli i ja sam gledao te golube kako su leteli preko ti veli, izuzetno kvalitetno. Još neko ovako od tih stvari? Pa uzim Mirko Vasić iz Smedereva. Ja sam njemu isto dao jednu izuzetnu ženku, kvalitetnu belu, koja se utakmice isto bila. Pa ima i iz Beograda, ne znam ni ja koliko drugara, ima Kruševac, ima Roka Mali, isto ima tamo bele koji mu izuzetno lepo. Sad mi je stavio belca koji ima na 14,5 sati diplom. Znači, a on mu direktno mog para, ali on je meni ostavio, neće ga juri, više će ga ostaviti meni i ostavio mi ga, kaže, ne žao me da ga puštam više, da ga izgubite. Je li dobar golub leti na svakom podneblju ili...
ima... Pa ja mislim da je, da. Eto primjer, jedan koji dajem za Čačak, Kraljevo, Trstenik, vidite i sad sela ovde, Šumadija, što kaže, svuda lete golubi. Nema više u selu niti šta, nego svuda kvalitet leti. Naprimjer, ja sam gledao kod ljudi koji su sami u selu prave po 7, 8, 9 sati. Sami, nemaju goluba nigde više. Lakše praviti rezultate u mestima gde ima puno golubara na malom prostoru gde se golubove hvataju? Lakše je meni da pravim nego onom na selu. To je, pazite, ali se dešava, na primjer, oni imaju period, Kobac kad radi kod njih, samo jedan mali period, više ne radi, jer on dolazi ovde mu je hrana centralizirano u gradu, jer ovde sigurno ima golubovu visu da juri da hvata, a tamo nema. Ako nije pustio da nas, on produžava prava za grad, ali tako? Da.